meni je ovo jako važno i trebalo bi da bude važno i drugima, ne samo meni. Pošto se ljudi redovno žale i kod nas ima veliki broj napuštenih pasa, pasa na ulicama bez ikakve kontrole, bez ikakve kontrole ponašanja, ikakve kontrole daljeg razmnožavanja i stvaranja još većih problema. Ono što ja radim, to je što te pse sklanjam sa ulice, naravno koliko je u moje moći. Ti psi prolaze određeni medicinski tretman u smislu vakcinacije, potrebnog lečenja, ako je nekom psu potrebno, čipovanja, sterilizacije i daljeg udomljavanja. Lili! Lili! Pogledajte koliko je to blizu. Ovdje nema uslova za život nikakav. Znači, kućići stalno laju, što ste imali prilike sami da vidite. Čim grane sunce, smrad je veliki, prozor ne može da se otvori nikako. Znači, jednostavno nema uslova za život kako je napravljen azil ovdje. Tako je, haotično. Galama, buka, smrad, lavež, sve najgore. Da dođete izjutru u 4-5 sati kad su gladni, kad počne da zaviva kosa da ti se naježi. Glava, ti si glava. Ne, toliko plašljiva. Učinit ću sve što mogu, znači da se to još više izoluje i da nikome ne smeta. A opet, s druge strane, ne želim ni da to bude predstavljeno kao, ne znam, 10.000 ljudi na stadionu koji dižu galame, zato što situacija nije takva.